večeras, posebno veče za Srbiju, šta očekuješ u smislu igre? Očekujem se da nadam se da ćemo dobro da odigramo i da ćemo da dobijemo. Mada šanca ćemo dobijemo, šta kažete? Kako su realne šanse? Ako mene pitate, pa za nas tanki. Pa po kladionicama teško da ćemo dobijemo, pošto kvota 3.50 na nas, ali ja verujem u Srbiju i 2-1 rezultat prognoziram, to je 100% ulaz. Pa pre svega očekujem pobedu, naravno, želim sve najbolje našim reprezentativcima. Biće faktor iznenađenja, Srbija pobeđuje rezultatom 3-1 na kraju utakmice u 94. minutu. Što se smiješ, Mitrović daje gol i to je to. Ja očekujem 5-0. Lagana pobeda. Šta kažeš na ove dve utakmice koje smo do sada gledali? Pa to je namešteno, verovatno. Mi bi pobedili svakako. Ne znam šta bih rekao, ali nadam se da će danas da se potrude, daju sve od sebe. Pa mislim da će Mitrović da komada dati. Pre svega da se onaj bore i da igraju za svoju zemlju, a onda šta bude na kraju. Bože pomozi, šta da kažem drugo. Jeste videli sastav za večeras, je li vas nešto iznenadilo? Da. Pa iznenadilo je sve, ali svi igrači treba da igraju, nema razlike nikakve. Mislim da je Pixi dobro izabrao. Samo ja mislim da bi Vlahović stavio u prvu postavu. Malo čudan sastav, bez Tadića i bez Mitrovića, ali proći će vjerojatno, sigurno. Probali smo pre početka utakmice da predvidimo malo Ja mislim da se neće obistiniti ono što smo mislili da će biti 2-1 za Srbiju, s obzirom da naš golman ima veći posjed lopte nego naš napad, ali nema veze. Nemam šta da kažem, krajnje srednje žalosno, majke mi. Dobijamo 2-0. Ne možemo polovinu da pređemo, to prva stvar. Da našu tvoricu ubace da igramo, bili bi bolji 100%. Iskreno nadam se da ćemo u drugom poluvremenu imati dosta više šansi i da će biti dosta više prilika, naravno, za postizanje gola. A nisam zadovoljan igrom. Jedino sam zadovoljan Pavlovićem. On je najbolji u obrani. Rajković isto dobar. Mitrović sam trči, niko da ga podrži u napadu. On očigledno ne može sve sam. Ali eto, valjda će sad uđu Jović, Vlahović, Tadić, ne znam, pa ćemo valjda dati gol neki. Ja se nadam da ćemo dati 1, 2, 3, ne znam, vidjet ćemo, ali ja se nadam pobedu. Ja ostajem pri svom mišljenju, rezultat krajnji 3-1, Mitrović poentira u 94. minutu. Doviđenja. Lokalni ljudi, svi su negde promenili očekivanja usput, pričali smo s njima pre početka pa na poluvremenu. Šta vi kažete? Nažalost, koji mnogo puta do sada fudbalerina se razočarali. Znači, krajnje je vrijeme da se Srbija okrene nekim drugim sportovima, da navijamo za sportiste koji nanose radost, Đokovića, košarkaša, dvokaše, mlade, ne znam sve koje sportove, ali ovo je stvarno katastrofa. Više nam je puno svega. Je li se iznenadilo malo sastav i ekipa večeras? Ovo nema veze sa fudbalom. Svaki dan druga priča, neke nova ekipa, novi selektori, neke nove priče, neke novi tračevi, neka nova dešavanja koje nemaju veze sa sportom. Ovo je sramota srpskog fudbala. Sport uopšte. Svi su ovde vaši gosti vrlo emotivno doživeli ovo večeras. Je li ovo uobičajeno veče kada je veliko neko prvenstvo? A jeste, i više nego obično neko večeras, ali nekako je spalasnulo je raspoloženje nakon ova dva loša rezultata, tako da je ovo nam je šlag na tortu. Nećemo da pratimo uopšte više fudbal. Fudbal treba da se zabrani u Srbiji. Neki drugi sportovi da se daju pare za neke druge sportove koji ljudima priređuju radost, neke generacije nove i fudbal da završimo s fudbalom u Srbiji. Evo, kad smo kod drugih sportova, bit će sad olimpijskih igara još malo, pa ćemo moći da gledamo sve te druge uspešne sportiste. Jel očekujete da bude isto ovako neka atmosfera da se prati tokom čitavog dana? Pa prati se sport, uglavnom uvijek se prati sport, uvijek ima dešavanja. I ljudi uvijek vole sport, mi smo sportska nacija, ali rezultati nam nisu baš adekvatni našim željama i razmišljanjima. Dobar, nastavak prvenstva možemo da pratimo ovde kod vas? Uvijek ste dobrodošli, da budete drugi put srećni i da budemo svi zadovoljniji. Mi smo tu svakog jutra, ali evo da pozovemo ljude da dođu. Hvala vam i sve najbolje. Hvala.